It's been a long day without you, my friend. Pozdrav ljudi, moje Meki i danas ćemo, ja sam objavio na onaj klip od Samp da ćemo danas igrati Minecraft. I evo, danas ćemo igrati Minecraft, samo da promijenim teksturu. Da im hoću li ova raditi na 1.8 verziji. Pošto ja koristim 1.8.3. Samo malo. Pošto ja se nadam da će raditi, trebalo bi, radi. Evo ovako, ja ću napraviti novi svet koji će se zvati Let's Play. Evo vidite ovdje off, ajmo on i idemo create new world. Trebalo bi sada da vam učita svet. Ja sam bacio sam klip juče, mislim, sinoć, da. Oko 12 sati, pola jedan, tako sam ga ubacio. I klip onako nisam stavio u Full HD, to vam se izvinjavam. Ali evo sad sve ići Full HD, ja se bar nadam. Trebalo bi. Hajde brate, šta si ako sta sad? Izvinjavam se zbog ovakvih lagova, nego samo dok učita sve dok uđe. I neće više lagati. Ja se bar nadam, ne bi trebalo. U sljedećem klipu ćemo isto nastaviti ovo da radimo, pošto ja sam odlučio da ovo počnemo da, samo da smanjim video settings, samo mi na 9, a staviti na tajni. Evo ako da stavimo da se učita svet malo. Meni izvinjavam se zbog laga. Samo da mi daje čast, evo ga. Evo ga moj chest, evo već imamo hrane. Da vas pitam nešto, vam se nekad desilo, ajde ovdje ćemo se ukopati za prvu noć. Da vas pitam, vam se nekad desilo da kad ovako, brate, zašto? Samo malo da vidim, izvinjavam se. Recipe pack ćemo staviti na default. Da vidimo samo kakav će biti onda FPS. Izvinjavam se ove zvukove u pozadini. Gledam neke majmune ovamo, tepaju se pa... Dobro, ipak su to majmuni. Treba nam cobblestone dosta. Znači 8. Mislio sam da snimam The Bridges, ali to ćemo nekad tamo početi serijal novi sa The Bridgesom. Samo da ja napravim ovo. Evo ga, idemo sada dole. Wow, šta je ovo? Wow. Sada da vidim šta je normalno. Ajde stavit ćemo, izvinjavam se što stavim ona peaceful, ali samo radi ove, ne, stani. Treba mi ovo i treba će mi ovoga dosta i da napravimo kramp. Znači, ja sam teo da počnem da snimam, pošto gledao sam dosta njih Imperial Craft i rekao, on mi uvijek daje onako da snimam volju i prestao on sad snimati, ja mislim, ne znam tačno, tako neki pričaju. Gdje je onaj ugalj? Ne vidim ga, nema veze, nismo ponio, evo ga. Treba mi ugalj za metal, pošto već smo našli 8, tamo ćemo napraviti kramp i ovo. Što to
meni je bitnije kramp i to da mogu kasnije da kopam nešto. Evo ovamo ima još. Ne daj Bože ovdje da stanem u lavi, ne bi se lepo proveo. Čime se ovo može? A ne može ovim, ja mislim. Ajmo da ispečemo ovo. Ja nisam poneo ono. Sam trebam da trošim ovo, ali ajde, nema veze. Evo ovako ovo ovdje. I sad treba da napravimo ovo, ali tako, jeste. Tako, stavimo to i ovo stavimo da se peče. Za to vreme ću ja kopati ovdje. Vidimo gore još. A ne bit ću ja tu dok se ovo tu kopa. Šta je ovo ovdje? Evo je lava. Bravo. Ne dole. Wow, ljudi, našli smo dobru pećinu. Istražit ćemo ovo sve sada. A ispečem. Ovo ispeči se, vrat, ne pečeš Titanik, nego ovo pečeš. Znači, da sam danas da snimim, ako sam već rekao, ili The Bridges ili Hunger Games i nešto mi piše ovamo da ne mogu, što me veoma živcira, što ne mogu da stavim. Ali sad ovo trebam da imam sekir, super. Evo ga, i sada treba da idemo valjda gore, tako gore, ono što sam ja vidio. Vidimo što ima ovamo. Znači, čuo sam da... Evo, ako da vam kažem, sljedeći klip će biti... ja se bar nadam da ću uspjeti da snimim The Bridges, pošto nešto Javu trebam da... Valjda, nešto piše Java Connected i neće nešto. Ne bi slučajno pao ovdje kojim slučajem. Znači, ovo nam treba, ako hoćemo... Ovdje nema lava, tako nema. Ni ovdje nema, ovdje bi moglo da upadne ovo u lavu, a neću to dozvoliti. Tako, evo vode ovdje obsidijana. Obsidijan. Wow. Ja ne znam da za obsidijan treba koji... Ne znam šta je ovdje, pa da ne bi slučajno... Ops, spalit će malo, znao sam da je to, pa tako da nisam ni ulazio dole. Znači, mogao sam da uđem i da uznem. Da, nećemo sada praviti kuću, pošto trebamo da idemo i po drva i to, pa da nas ne smaram za drva. Možda instaliram Timber mod, to je onako da drva sva popadaju. Ja mislim da to nije vrsta cheata, ako jeste, šta vam ja tu mogu? Ne mogu vam ništa. Šta ima ovamo? Jesmo išli ovamo, nismo. Treba mi ovo jedno i ovo jedno. Ima li još metala? Ja samo metal tražim, a znam da ga neću naći brzo. Wow, evo ga. Evo ga metal. Eto, vidite da ništa ne radim u kreativu, znači ovo sve ću raditi u survivalu ćemo graditi. Ja se bar nadam, pošto, ali dobro, neću, nisam toliko glupa da upropastim svet. Ako sad počnemo ono... Wow, šta je ovo? Aha, evo ovo. Ovo nisam ne primetio. Evo već imamo ovoga. I metala i ovoga svega imamo. Vidite. Ja ne znam šta će meni ovoliko metala, ali ajde, sve će dobro doći. Koliko imamo metala? 28. Eto ti 28 metala. Ja imam komboston, to je dobro, to je dobro. Hoću ovo da... Ako da iskopamo ovo ovdje, ovaj metal, što nije potreban tu da stoji. I zamislite sad upadnem u lavu, kao na primjer ovaj blok.
Sad izvinite zbog rečnika. Ja posle idem u školu, što je veoma zajebano, pa neću moći da snimim neki klip, što je isto veoma zajebano. Ja se vama zato izvinjavam, što je isto tako zajebano, šalim se malo. Evo ovako. Evo ga. Op. Eto, za malo da padnemo u lavu. Ali ne treba nam više, ovo nam je dovoljno. Zadovoljni smo i sa onim što imamo. Znači, ne kopiram nikoga, odmah da vam kažem, da se ne bi neko našao da kaže da kopira, na primjer, eto, Amara, Jedina, Creations i tako dalje. Pošto stvarno se trudim da ne kopiram nikog, a i ne volim to jest da kopiram, tako da znate da ne kopiram nikog. A ako vi mislite da kopiram, mislite šta hoćete. Wow. Evo ga, i treba mi ovog zlata za zlatne jabuke, pošto već imamo 2 zlatne jabuke. Kako ćemo tamo preći? Ajde, ovako. Ovako ćemo preći i sam stavimo baklju. Zamislite da se naiđem na dijamante, koji bi ja car bio. Ja ne znam koliko već snimamo, nisam zapisao vreme, ali ajde još koji minut ćemo da snimimo i nećemo više. Pošto nije potrebno, šta imamo više da snimimo. Ovako. Ja ću sada sam, ajde još ovo da iskopamo, idemo gore u planinu, da izađemo odavde. Da probamo, to jest da izađemo, pošto najvjerovatnije neću znati izlaz, ali ićemo samo onako pravo gore. Tako da, nisam ja tu ništa kriv, ajde ovo da. Ajde, nećemo više da ovdje smetamo. To jest da vam ne dosađujem. Pošto već smo našli dovoljno metala, sve smo našli što nam je bilo potrebno. Nismo samo dijamante, to ćemo možda nekad naći. Ali ja kakve sam sreće, neću to nikad naći. Znači, ovdje ćemo graditi na survivalu sve, znači, ono, bit će, ono, od vila pa do nekih kućica onako starinskih, sve ćemo praviti. Bit će vam zabavno, to jest barem će meni biti zabavno. Ja se nadam i vam, evo već imamo jedan stek ovoga. Ja se nadam da ćete vi nešto vidjeti odavde, zato svaki put i prosvetljujem da vi vidite. Evo, ako ne znam kako ću ovo da, pa zato ću skupljati sam malo i ovoga i nećemo više, eto. Već smo skupili dosta metala i ne vjerujem da će nam ni ovo biti dovoljno uglja, ali ajde da se potrudimo da nam bude. Pošto stvarno sljedeći klip će biti Minecraft, ako uspijem da sredim to što mi piše, ili jednostavno ćemo drugu epizodu ovoga snimiti, to je to. Pošto trebam ja večeras kad dođem iz škole, bit će upload ću ga ovaj video i uživat ćete vi, ja se bar nadam. I da, ko hoće, eto sad sam teo da vam kažem, to je za malo da zaboravim, biramo neko ko hoće da snima sa mnom i ako hoće neko, neka se javi. Ovo će mi trebati, ovo će mi trebati, ovo će mi trebati. Ajmo sad izađemo gore. Imam li ovoga dovoljno? A, koji sam ja? Odakle? Aha, to. Ajde, tamo ćemo, idemo na gore, skupljamo ovog cobblestona. Evo da vi vidi, pa ne treba ništa da vidi, da ne trošim džabe baklje. Negdje gore ćemo, evo ovdje, ne. Evo ovdje ću staviti baklju, idemo se na gore.
sve dok ne stignemo gore na kraju. Ko zna se gdje ćemo stići, ali ajde, nema veze. Gdje ćemo sad izaći, ko zna. Već imamo jedan smaragd. A nije, ovo je emerald. Ajde, brate, ja ne kopam okean, nego izlazim iz rupu. Znači, ja kad ne snimam ovako, uvek nađem dijamante. A ovako kada snimam, nemamo teš pare da ja to nađem. Evo, došao moj drug, kaže, ja sam našao dijamante. Bio sam kod njega na rođendan i ja ostanem, a uvek zadnji ja ostanem. I on kaže, brale moj, ja sam našao dijamante. Ja idem stavljam tortu na sto, gde su dijamanti da vidim. Kad je lik ušao u kreativ i tamo kucam game mod 1 ili give me pa broj od 100, što me jako iznerviralo. I onda od tad sam prestao da igram Minecraft. Znači, se da znate odmah. Mi bi mogli ovdje da samo napravimo krevet da odspavkamo. Treba mi ovoga. I samo da sada, evo, ajde napravimo 7, ovo treba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i toga treba. Nema veze. A stavimo ovo ovdje da se peče ovo. I krevet sada da napravimo. Čak kako nam treba, to ide ovako. I ovako, eto ga. I, ajde sad gledam spamo. Ništa ljudi, ja mislim da je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem klipu. Do tada vas pozdravljamo. Krevet, pečka i workbench. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu. Poz!